nagradu, a zaslužio je u tom času, naravno, i Radivoje Šajtinac. Dakle, jedna verovatno od najautentičnijih književnih pojava iz ovog grada u kome je on ostao od početka do kraja, neko ko je možda bio i najbliži Todoru Manojloviću, s kojim je razgovarao, besedio, družio se, u svakom slučaju i napisao jednu uzbudljivu knjigu Hajka na Akteona, dakle Hajka na Todora Manojlovića u ovom gradu, i izložio se izvesnom riziku. Nesporno, značajna, važna pojava srpske književnosti, ali pošto je porodica Šajtinac